Uključujemo se na dodelu nagrada Živi kao knjaz 2. Nagrada Shopping dan. I nagrada Nedelja u raju. Nagrada Mesec dana u Parizu. A sada ono što smo čekali. Nagrada 3 godine besplatnog života. Želim da zahvalim svojoj porodici i svima koji su me podržavali. Bio sam knjaz, slao sam kodove i uspeo sam. Hvala vam. Želiš život kao na filmu? Šalji kodove na 2656 i vidimo se ovde 15. jula.